Ćao svima, kao što vidite, evo ga prvi ultra wide 1440p video na mom kanalu. A zašto ovo radim sada? Zato što uglavnom snimam klipove u 16:9, a moj monitor je 21:9. I onda uvek moram da resizujem, to jest kada snimam nešto, moram neki prozor da resizujem da bih znao gde mi je granica šta moram da snimam, jeli? Kada to nekada ne uradim, zaboravim, onda vrlo često ispadnem iz kadra kada nešto radim na desktopu. To mi se desilo recimo na prethodnom videu i onda sam na to morao, jel, nekako popravljam sa screenshotovima i šta sve ne. I sad razmišljam ono opet kako treba da resizujem prozore i treba da se zajebavam s tim. I ja rekao, zašto jednostavno ne bi snimio ceo ekran? Posle kažu cile glup, nije cile glup. Možda ipak jeste, pošto sam se polio. Ali dobro, hajde da se bacimo na temu ovog klipa, a to je koje tech youtubere pratim. Zašto, jeli, da biste i vi videli možda nekog novog, pa da počnete da pratite, da naučite nešto novo, jeli bolje gledate takve kanale nego da gledate, ne znam, Logan Paula, od koga možete naučiti samo kako biti debil u životu, ništa više. Možda ću praviti još jedan klip gde ću baš praviti youtubere koje pratim, od kojih možete mnogo toga generalno da naučite, znači youtuberi kao što su, jeli, Smarter Everyday, Veritasium itd. Ali dobro, znači, ajde sad se držimo ovog klipa, tako da idemo na tech youtubere. Prvo ću vam pokazati dva kanala koje više ne pratim. Znači, prvi je Chris Perillo, to jest kako se prezvao Locker Gnome. Zašto ga ne pratim više i zašto sam ga pratio? Pratio sam ga u suštini, ne znam da li je prvi tech youtuber, ali je definitivno jedan od prvih tech youtubera. Znači, on je pre pravio live streamove po ceo dan i tu je odgovarao na raznorazna pitanja i generalno sam baš dosta od njega naučio. Izbacivao je dosta klipova, ne znam, tipa Prius sam prvi put video kod njega. Znači, tako neke stvari, onako je zanimljive snimao. Zašto ga ne pratim više? Jednostavno je manje više prestao, znači evo kao što vidite posljednji klip mu je pre 3 nedelje i generalno nekako ono vidim da je manje više odustao od YouTube-a, tako da zbog toga mi više nije bilo toliko zanimljivo da ga pratim, tako da eto, znači Locker Gnome, jedan od prvih tech youtubera, možete, ako vam je zanimljivo, skoknite, pogledajte. Drugi kanal koji mi je CNET, znači to nije youtuber, to je ono baš kao neka medijska kuća. Oni su mi bili mnogo zanimljivi, znači oni su imali jako dobre serijale, onaj Prize Fight recimo, ono gde uporede kao u fazon box match, pa s jedne strane iPhone, s druge strane Samsung koji je bio najnoviji u to vreme i onda se oni kao bore u fazonu koji je bolji, ono upoređuju sve i svašta. Onda imali su CNET Top 5 gde su pričali o raznim zanimljivim ono tech temama, tipa ne znam, najgora imena u tech svetu, pa ono, tipa neki, sećam se, neki muzički player koji se zvao George. Tako da, ono, bili su jako zanimljivi. Zašto sam prestao da ih pratim? Zato što su jednostavno previše izmenjali sve voditelje i onda nije više to to. Ono, znaš, ono, ajde kad jednom promeniš jednog voditelja. Ja sam gledao kad je bio onaj Brian Cooley, tako se zvao, pa je posle toga njega, pa je posle njega došao jedan lik i onda, ajde, bilo mi zanimljivo da gledam, ono, znaš, nema veze, promenio se, ali onda kad su već počeli njega da menjuju, pa njega, ono, toliko se izmenjalo ljudi na ovom kanalu, da ono više jednostavno imao sam osjećaj kao da ne znam koga gledam i zbog toga mi nije bilo zanimljivo, ali u suštini vidim da i dalje prave relativno zanimljive klipove, tako da eto, nije loše pogledati ih. E dobro, znači završili smo sa ovima koje više ne pratim, ajde da idemo napokon da vidimo koje zapravo pratim. Znači prvi je Luis Rossmann, znači lik koji onako hardcore ulazi u temu, tipa bukvalno pokazuje kako se popravlja laptop, kako ovo, kako ono. Recimo, on se proslavio po tome kada je Apple odbio, to jest nije odbio, nego imali su kao neku ono, investigation, znači uzeli su laptop, odneli u Apple prodavnicu da se popravi, znači nije pokazivao sliku na monitoru i to jest na ekranu. I oni su rekli tada da mora da se plati preko $1000 popravka. Onda su odneli kod ovog Luis Rossmanna i on je bukvalno, znači, samo provalio da je jedan pin bio iskrivljen, koji je konektora za ekran, i bukvalno je samo vratio, znači, uradio je dijagnozu i popravku bukvalno za tipa 2 minuta i nije ništa naplatio, a Apple je hteo to da naplati preko $1000. Znači, to je jedan od razloga zašto ja ne volim Apple. Zato stalno me pitate zašto ne volim Apple, ti si ljubomoran? Ne, nego jednostavno Apple je trenutno
isključivo mašina za izvlačenje novca ljudima i ne može niko da me ubedi da nije nešto drugo. Mislim, ono, pogledajte samo, ne znam, evo, koliko dugo Android ima bežično punjenje, oni kad su ubacili bežično punjenje, bilo je, pogledajte kako imamo ovu novu cool stvar, iako to na Androidu postoji odavno. Znači, ima brdo, priča, ali nebitno, u svakom slučaju, eto, Louis Rossman, ako ono volite hardware, ako hoćete onako neke hardcore stvari da naučite, eto, njega možete da pratite. Drugi je Unbox Therapy, znači jedan od najpopularnijih kanala, kao što vidite ima milionske preglede. Znači, on je baš ono što i ime kaže, znači Unbox Therapy, znači ovdje neće on vas da bombarduje ono nekim informacijama, ne znam, ono, recenzija monitora, pa da vi gledate raznorazne grafikone i sve, koga to zanima. Znači, on će onako da ide neku light priču da pokaže te neke najbitnije, najzanimljivije stvari, stvari koje su zapravo bitne. Tako da, eto, kažem onako, nećete nešto preterano naučiti od njega, ali svakako ćete biti informisani, jeli, vezano za svet tehnologije, zato što ja sam, recimo, puno toga novog nečega video kod njega, što sam mislio da uopšte ne postoji, da je nemoguće. Tako da, eto, Unbox Therapy je za te stvari odličan. Linus Tech Tips, ili ti Linus, kako ga svi zovu. Ja volim kod njega da gledam, znači, ono, vidite otprilike šta on pravi, isto ima milionske preglede. Voli ono da snima sve i svašta, znači inače lik je ono, se obogatio od YouTube-a, napravio je bukvalno produkcijsku kuću, ono, ima zgradu, znači ono sa zaposlenima. Ja volim da gledam recimo kod njega te neke malo neozbiljnije stvari, tipa kada prave, to jest kad se takmiče ko za koliko para može da sklopi bolji računar ili tako nešto. Ima oni klasično ove video, vidite, znači ono, kako se zove, recenzije, ono, tutoriale i sve i svašta. Tako da, ono, on je onako baš miks svega. Znači, ima onako i da naučite, imate i da se zabavite. Tako da, ono, Linus je, da kažemo, za sve super. Idemo dalje na Marques Brownlee-a, ili ti MKA... Nikad nisam uspio govorio. MKBHD. Znači, ono, to je baš onako bilo malo tongue twister, što bi rekli Englezi. Znači, kao što ovdje piše, quality tech videos. Znači, ovo je vjerojatno lik koji i od svih tech youtubera ima ubedljivo najkvalitetniju produkciju. Znači, ne znam, bukvalno ima kamere koje koštaju boga oca, ima onu robotsku ruku, ono, da može onako da pomera kameru kako hoće. Znači, ako želite vizuelno lepe klipove, ovo je idealno. Znači, ali pored vizualnog, znači, ima i zaista zanimljive teme. Mislim, ne teme, nego on, ono, više radi recenzije, da tako kažemo. Znači, evo, Note 10, Redmi K20, onda neki telefon koji se savija, pa o iPhone 11 je pričao šta je u mojoj tech torbi. Znači, ono, da kažemo, klasičan tech youtuber, samo što ima izuzetno dobru produkcijsku vrednost. Tako da, eto, ako volite vizualno da je lepo, pogledajte ga. Idemo dalje na Strange Parts. Ovo je lik koji se proslavio po tome što je sam napravio iPhone. Bukvalno je u Kini kupio sve delove i sastavio iPhone. I generalno, znači, taj neki tip ima njegov kanal. Znači, evo, vidite, ovdje je sastavio Android. Ako se dobro sećam, u pitanju je S9 Plus. Bukvalno, znači, kupio je sve delove, sastavio ga i napravio sebi telefon. Jedino su ga svi ishejtovali u ovom klipu, uključujući i mene, zato što na kraju nije rekao koliko ga je izašlo to. Znači, ono, koliko ga je jeftinije izašlo to što je on sam sastavio. Tako da, eto, to je malo failovo. Ali, pored toga, znači, ono, evo, vidite otprilike šta radi. Znači, ono, evo, how you can make your own iPhone. Evo, dodao je wireless charging iPhone-u, pa je povećao iPhone-u memoriju, znači imao je 16 GB, ubacio je 128 GB u iPhone. Znači, tako te stvari onako radi. Tako da, eto, ako volite hardware, ako volite to tinkerovanje, Strange Parts je odličan kanal za vas. I na posljednjem mestu je Snazzy Labs. Ovo je jedan od youtubera koga najduže pratim. Bio je neaktivan jedno vrijeme, znači bio je negdje u Južnoj Americi na nekoj misiji, pa se vratio i nastavio je. U posljednje vrijeme se proslavio po tome, mislim, kažem, ja ga gledam odavno, ali se u posljednje vrijeme proslavio po, da vidimo da li mu je to, jeste to mu je zapravo najgledaniji video, kupio je Apple računar od $5000 i bukvalno sjebalo se nešto.
odnao je na garanciju i tamo u radnji su mu bukvalno još više sjebali i vratili su mu tako sjebano i onda sam žalio, pa je napravio celu dramu, vidite, ima klip 4 miliona pregleda i onda su mu zbog toga dali novi računar, pa je onda on postavio pitanje jeli, da li bi to svakome uradili ili su samo njemu zato što ima toliko pregleda, tako da eto, to je još jedan razlog zašto ne volim Apple, ali eto, znači u suštini ne pravi onako neke klasične klipove u smislu sad neke recenzije i to, nego evo da vidite otprilike šta radi, evo danas je baš izbacio klip Apple's first phone, recimo ja uopšte nisam znao da je Apple predstavio telefon pre iPhone-a, recimo eto to sam saznao tek sad u ovom njegovom klipu, pa evo ovde je pravio kako da napravite svoj sobstveni hi-fi setup, pa je pravio Hackintoshe tipa evo za $350 je napravio Hackintosh koji je bio bolji od Apple-ovog računara koji košta 1000 i nešto dolara. Tako da ono, eto, vidite otprilike kakve klipove pravi. Znači on je ono negde onako, ne znam, između light i hardcore priča. Tako da, zbog toga volim da ga gledam. Tako da, eto, Snazzy Labs, jedan od najstarijih tech youtubera. Tako da, eto, nekih tech youtubera, znači youtuberi da zapravo možete da naučite nešto, znači nije da nema zabave, nije sve ozbiljno, znači ima tu i zanimljivosti, možete da se zabavite dok gledate, ali opet ćete na kraju nešto novo naučiti, znači evo ja koji ne znam koliko su već dugo se bavim svime ovime, pa opet vrlo često naučim nešto novo. Tako da, ljudi moji, gledajte pametne youtubere, nemojte gledati gluposti. I to je to.